Gremo Maribor! Izjemen nedeljski nogometni popoldan smo doživeli v Ljudskem vrtu. Polne tribune na štajersko-prekmurskem derbiju, 6 zadetkov, ki smo jih videli in visoka zmaga Maribora 5-1. In pa jasno, vrnitev profesorja. Jojo Iličić se je vrnil v vijoličnem na igrišče, pokazal nekaj izjemnih potez in dosegel tudi zadetek. Tu so najzanimivejši trenutki tega obračuna.
veseli što se dogodilo baš danas, kada je tribina bila puna, kada je bilo puno naših navijača kojima smo dužnici. Znači, veseli da smo im se bar u maloj mjeri revanširali. Isto tako veseli radi Josipa koji je konačno dočekao da uđe u igru, ili ti bolje reći, publika je konačno dočekala da vidi velemajstora. Bolje nije moglo biti. Odlična naša predstava, 5 pogodaka u mreži Mure, povratak legende kao što je Iličić, naša odlična predstava i ono što nas veseli. Igrali smo taj izrazito ofanzivan nogomet koji i Mariboru i priliči. Stvarili smo puno šansi, dojma sam da smo mogli zabiti još koji pogodak, ali evo, nećemo biti nezahvalni i ovako je bilo jako lijepo.